Znači, malo može biti stanica. Viš kad se prijde, ne je nekoliko pravda. Ne, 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 Za čas. Samo veze slebaci smo, za šta? Ne moji njega. Što on je zavljeno? Možda nešto negativno. Ne, bro, on je sreća. Dobro, onda možemo. On je sreća. Ajde, sad ću. Sad ću ja da vam nađu neku. Čekaj, tu.